Α, νιώμες που έμανε, από πόσο δρόγι νιώμες σε μάρκεον από τον Ιήκο. Τότσο, τότσο, πόσο. Στα τα ράδιμ, στα τα ράδιμ, πόπογος. Πα βίδι Бог, τε имам. Имам цваю. А тек је 13. Мјесец. Šta bi ja to mogao skontat, nekako da neku lovu obrnem, daj Hašme, skoncentri se, paz... Gdje su mi one novine? Evo ih. Da vidimo šta se ovdje nalazi. Evo ga! Pa to mi reci, srećo! Gdje mi je mobitel? Zovi. Zovi. Ovo će biti hit godine, hoće majke. Halo? Da. Jesam li dobio... Dobro, znači, ako sam vas dobro skontao, to je sad trebalo... Da, znači, oglas je izašao u novine. Dobro, nije oglas, ali... A znate na šta mislim, joj. Znači, sve je spremno. Da? Pa, kad izla... Izašle su već novine. Znači, mogu već zvat! Hvala vam, hej, znači puno od srca, znači ako bude kakve dobre zarade, znači vama... Ne daj ništa! Misli ste uzet procenat, nećete od mene! Govna jedna malena, od mene su kontal uzet! Ne dam, ne dam, i još jednom, i treći put, ne dam! Meni ste kontal, e sad, da vidimo! Znači, to bi trebalo izaći vamo na za... Evo ih! Pa evo ga, Hašim Hotline Best. Jebo majko. A što se na kraju? Pa rekao sam im da na kraju stave 699. Broj, 69. Radiomladne furka. Ništa ne znaju. Marketing, eh. Sad sačekat. Kad će doći poziv? A 3 sata je prošlo, majko, mila, pa kako niko ne zove? Možda nije toliko dobro muški hotline otvoriti vražiju mater, ko će znat? Možda i, znaš, no ima više. A dobro, možda ima gejića koji se napali. I to je sve. Mala vjerovatnoća da ću paliti. Ajde, pa žena, usmani tog tamo Sulejmana, pa vidiš da hoće, pokušavam Hašana da dobijem, treba mi nešto za Fehima, ono kad sam otjerao gore kosačicu, još mi nije dotjerao. Da vidim kako šta. Dej, runta malo. Ajde, javljaj se. Evo ga, prvi poziv. Mogu bi kad zube oprati. Halo? O, rođeni, pa gdje si, šta ima? Gdje si, Marcane? Šta ima, kako si mi? Si mi dobro? Kako me tvoj poziv samo obradovo, nemaš pojma. Toliko mi je nekako sada drago kada vidim da si ti prvi da si nazvao ovaj broj. Toliko sam strepio i čekao tvoj poziv. Sad sam nekako vruć, želim da skinem sve sa sebe. Ženo, jesi li ti meni dala pravi broj Hašma? Ovo je neka budaletna bomba. Stenje mi vamo na pozivu, jesi normalna, koga si ti meni ovo dala? Nemaš pojma kako mi je dobro što si nazvao. Čekao sam te toliko dugo godina i sad napokon sam te našao. Ne želim da te izgubim. Želim da budeš samo moj. Samo moj da doživotno budemo skupa. Jedan uz drugog. Tvoj Alejandro je željan tebe. Ma marš tamo, pedero, jedan, meni si našao tu da prospaš neke perverzuke, pulj! Nemoj tako, bebo, znaš da je ovo bilo suđeno. Znaš da jednostavno ovaj trenutak je trebalo da dođe. Ne mogu više da te čekam. Ne mogu. Iščekivam te toliko dugo, želim jednostavno da dođeš. Da se mazimo, da budemo više jedno. Zauvijek skupa, da više ne budemo nikad više odvojeni. Nemaš pojma koliko me uzburkalo ovo moje jadno srce, napokon je dobilo svoje srodnu dušu. Dođi, dođi vamo. Ma znaš šta, konju jedan glupi,
Pa idi tamo, onaj... Ma idi tamo u gej klub i prospaj to tamo. Barabo je jedna, pederčino jedna. Meni si našao tuda da zoveš. Naći te ja, pazi, naći ti ja adresu, ima da ti slupam. Kunju jedan, ko ti dade tako glupo ime Alejandro? Pu, posrijem se i na tebe i na Alejandra. Jesi čuo? I otkud tebi uopšte ovaj broj? Trebao sam Hašima. Ma nemoj tako, dragi. Ti za... Čekaj, šta si rekao? Hašima trebaš? Ko je tu uopšte, molim, gdje rec, ko je tu? Ovdje je Fikret. Fikret Hadžijethem Ćumurović, ko je tu? Joj, Fikrete, crni Fikrete. Pa zašto ti zoveš matere ti ovaj broj? Hajde mi objasni to. Čekaj. Ko si ti, druže? Pa Hašim, konju jedan neandertalski. Hašim Hadžijethem Ćumurović, rođak ti, budaletno jedna. Ooo, Hašime, pa ti... Pa čekaj! Šta ti radiš iza ovog broja matere? Zašto se predstavljaš ko neka pederčina tom... Šta glumiš, Bog ti dao, zašto me napalj... Si normalan? Psihijatru možda? Ma čuj, ja sad kao krivac, ma nemoj, jel? Pa zašto ti, perverznjaku jedan, zoveš ove brojeve? Aha, sad sam te uhvatio na djelu. Šta, nije ti dovoljna žena? Nije ti dovoljna žena, pa sad želiš i muškarce da muhaš? Jel do toga Fikrete došlo? Jel do toga Fikrete došlo? Doći ti kući, glavu će ti ošarafat. Konju jedan. Ama šta se praviš veća budala nek što jes, pa ovo je tvoj broj. Zovem tvoj broj, pa valam šefika, znači to je broj. Od uvijek te zovem na isti broj, nemoj mi to sad. Čekaj, stan. Samo sekund, brate. Ooo, pa oni debili stavili moj broj, bra... Ooo, još im... Pa vidim ja nešto, malo prije gledam kad sam izvao tamo za oglas. Vidim ja nešto poznat broj, ja htio naš da stavim na kraju ono 699 kao fazo naš 69 pozao. Oj, Fikrete, ne znaš u kakvoj sam situaciji, majke. Loše. Totalno loše. Sam ne znam šta će, evo. Suze same krenše. Nemam prebijene više, Marike, ne znam šta ću. Ne znam, majke, ni kako ću izdržati do kraja mjeseca, pa sam rekao, evo. Zadnja solucija, rekao da otvorim ovaj hotline. Ali meni to ne ide. Ne znam jednostavno kako ću preživjeti, imam 20 maraka do kraja mjeseca. Zapravo nemam ni 20. 14 sam dao, morao sam dati za ovaj jebeni oglas. I opet toliko pogriješit. Ne znam, a što si ti uopšte zvao ovaj broj? Bogat, jel se ozbiljno napalio na gejiće? Polako, Bog ti dao. Znači, zvao sam te iz razloga da vidimo gore do Fehima. Jel gotova moja kosatica, ba on treba da... Pa oko kuće mi je džungla, jarana, narasla trava, znači dopasa. Komotno, Jumanji 4 se može snimat ovdje. Eto, znaš onda kakva je situacija. Nemoj, brate, plakat. E, nemoj plakat. Skontat ćemo nešto. Pazi, jebo mater, znači, skontal smo uvijek, skontat ćemo i sad. Nemoj, ba, plakati, jebemo, trunjemo, jebem, ba. Ima da napravimo keš, samo takav. I... Nemoj mi više, ba on govori da zovem zbog Gijića, ba on meni moja šefika najdraža. Jel tako, ljubavi? Nije meni jako sa njom, majke. Uglavnom, brate, eto, da znaš, složit ćemo posao. Pazi, ja znam da si ti neki dan zvao za neovce, ono, kad si trebao ići raditi, pa su te odbili. Složit ćemo ja i ti jedan biznis. Pazi, jedan biznis ima da toliko bude jak, evo, mate, znači, trgat će se ljud za njega. Ali nećemo dati nikome! A vjeruj mi, reći ti, znači, sljedeći, eto, utarak, eto me kod tebe na kafu, ili na pivu, kako već hoćeš. Ima da skontavam, znači sve ću ti objasniti. Ima da dere guzove. Ništa, vidimo se onda u utorak. Ajde. Nema baterije. Pujebem ti mobitel. A ovima sad idem da zadavim. Ima da ih pretučem sa ovim novnama. Govna jedna. Bagara, samo da im je ukras pare. Ima da ih nalupam. Ko? Volao kupus. Pozdrav vam lijepi narode. Hvala puno na gledanje ovog videa. Nemojte zaboraviti followat me vam gore na Instagramu. Obavezno, znači uskoro pravim jedan lijep giveaway, tako da followite me gore na Instagramu, znači sad. Koristite kod 3xzebra u Fortnite item shopu, prikupovni vaših skina, battle passu i ostale glupost. Imate join dugme na kanalu, možete se učlantu Hašimeri najveće, znači tim na Balkanu, jebo mater. Tako da hvala vam ljudi još jednom na gledanju videa, ljubim vas sve i vidimo se do sljedećeg klipa. Pišite dolu komentare kakav sljedeći video želite o Hašimu. Adio amore.